Poznati muzičar Nikola Burovac proslavio je svoj rođendan u jednom beogradskom klubu. A evo i šta je dobio od svoje supruge. Otvorio oči, vidio sam da ona nije pored mene i znao sam da se nešto sprema. U svakom slučaju, naravno, ona je meni pripremila i doručak, kafa, sređeni sok i jedna prelepa poruka. Nacrtala mi je srce i napisala je nešto u kontekstu: ne brini, ima ženu koja će te voliti zauvek. Čega sam se prvo sjetila ujutru? Samo da mu život bude ljepši, a ja se želim da mu svaki dan bude stvarno lijep pored mene, jer želim da muškarac koji je naravno uz mene do kraja mog života, će biti uz mene do kraja mog života, bude zadovoljen i srećan. Nikola je te večeri okupio prijatelje, saradnike i kolege. I evo šta su mu oni poželeli. Pa prvo sam mu poželela zdravlje, a onda uspešnu godinu i tako dalje. Poželio sam mu veliki poslovni uspjeh u ovoj godini i rekao sam mu ajde pa da postaneš jedan od najplodonosnijih sada autora, kompozitora. Nešto vrlo jednostavno, ali mislim veoma bitno, najbitnije, da bude naravno zdrav, pre svega, da bude zdrav, da bude srećan. Ali možemo da se okrenemo tamo da ova veštica me zove. Moramo da pitamo snimatelja. Veštica je zove. Idemo tamo. Ajmo. Ti se sviđa veštica? Ja sam se zbog toga i ovako stilizovala. Čisto da budem eto u tonu sa veštacom. Možemo nazvati ovo sad mesto u veštičijem gnezdu. Zajedno sa Elom.